Ивана Павлович. Добро вече, Свин. Добро вече, Ивана. Ивана, сте ли имала прилика гледаш до сада квиз? Нисам. Како мен е уж занимливие сад. А, добро, шокирана. Позитивно или негативно? Позитивно, наравно. Добро, пошто си оно негатив, па да... Значи, опа, Ивана добро. Позитивно сега, добро. Okay. Хвала, видит ćemo. Ивана, изволи. Да, ovako. Ivana Veličković, 3. Tamara Gađanski, 2. I Dragana Đorđević, 1. Pošto mi nije lako. Milan Popović, 3. Ivan Katić, 2. Darko zbog nastupa, 1. Ivana, jel ti imitiraš nekada nekoga? Neke druge pevačice ili nešto? Pa uglavnom da. U svakom snimanju spota imitiram po neku drugu pevačicu. Hoćeš da nam otkriješ koju ili je to tvoja zabava? Pa neki put je to Madonna, a neki put... Šalim se, naravno. Neka, ima i Nadona isto ovde. Nadona, to je... da, to obavezno. Da, da. I evo, Bato, jeste vi morali u životu da imitirate puno? Pa ja slabo to radim, ali su mene imitirali. Dobro. Ali evo, Ivana izgleda već sve. Dobro, koji je moment onda ured? Hoću ja prvo pođu. Ajde, Ivana. Bilo je prilično teško, pogotovo što se tiče momaka. Da, da. Evo ovako, Ivan Katić, 1. Teletabić, 1. Darko, 2. I Milan, 3. Tamara, 1. Dragana, 2. I Ivana, 3. Evo ovako. Ivana, 2. Tamara, 3. Dragana, 1. Milan, 2. Ivan, 1. Darko, 3. Hoćeš da zabereš para ili... Darko i Tamara. Dobro. Tatko i... Darko i Tamara. Može, dobro, dobro. Darko i Dragana. Može, može, što da ne. Evo ovako. Momak i devojka počeli da žive zajedno. I on dovodi roditelje na večeru. Oni još nisu stigli, znači to je neki period pre nego što oni treba dođu, neposredno. Ti si recimo, devojka recimo u kupatilu i sprema se, ali ona ne zna da kuva. To je njena hrana je grozna. Ti treba na neki fin način joj da objasniš da ta hrana baš i nije kako treba, ali naravno, iz poštovanja, pošto ona ceo dan spremala tu hranu, i sad ne znam, na fin način treba da objasniš da možda ipak bolje nešto da naručite ili ne znam šta, pošto roditelji dolaze. Ne znam kako ćete vas zvojiti, to je. Znači, ona ne zna da kuva hrana je grozna. Neverovatno li smo isto glasali, dakle, 2-3-1 i 2-1-3.